Relja, što je prvo na što si pomislio kada si se probudio jutros? Da li je Reji spala temperatura? Koliko mi ima pregleda meduza? Da li imam celer za celery juice? Što te odaje kada lažeš? Mislim, gledam da ne lažem, znaš. Gledam da se ne dovodim u te situacije. Čime te je Nikolija osvojila? Time što je bila na pravi način u pravo vreme sa mnom. Koju životnu situaciju bi volao da zaboraviš? Pa prvo kao pomislim na neke tragedije, a onda s druge strane pomislim da su me te tragedije nekako formirale, napravile čovekom, ali opet ne bi bilo loše da se nisu desile. Da, neki bi volao da zaboravim. Čiji savjet uvek poslušaš? Svoj. Da si danas bio u mogućnosti da se probudiš u koži neke druge osobe, ko bi to bio? Iskreno, neki naučnik ili tako neki mozak s kojim nemam nikakvu konekciju u ovom životu. Da vidim kako je u toj glavi. Čiji telefon bi voleo da imaš u imeniku? Nekog life coacha u nekim nekim situacijama. Nemam pojma, mislim da imam sve telefone koje treba da imam. Kako vidiš sebe za 30 godina? Mirnog, uspešnog, s porodicom, na nekom mirnom mestu. Kome nikada ne možeš da kažeš ne? Svojoj intuiciji. U kojim situacijama umeš da opsuješ? Pa evo, malo pre dok sam vozio, mada su više psovali mene jer sam više ja bio bezobrazan da bi stigao. Ali kad vozim, kad sam nervozan, kad je neko neodgovoran, kad sam ja neodgovoran prema sebi. Koja je tvoja neostvarena želja? Da se glumom bavim više. Da si narodni pevač, kako bi glasilo tvoje umetničko ime? Pa nemam ja dara za to. I to nikad ne bi bio. Što je tvoj najveći strah? Smrt. Na šta si sve spreman zbog ljubavi? Na sve. Žene tugu leče šopingom, a muškarci? Ja odtugujem, otplačem, osamujem i pičem dalje. Koje izgovore koristiš kada te zaustavi policajac? Sinoć su me zaustavili. Pa snalazim se. U datom trenutku koristim sve moguće potencijalne beneficije koje mi padnu na pamet, ima raznih. Koji savjet roditelja još pamtiš? Da budem častan, da budem pravedan, da ne lažem, da ono što radim, gledam da radim na najbolji način na koji mogu. U čemu smatraš da si najbolji? U tome kako volim ljude koje volim. Koje tri stvari bi poneo na pusto ostrvo? Iskreno, ja sam čovjek koji ne može bez ljudi, tako da ako nema ljudi, ja ne znam šta bih na pustom ostrvu. Ono, ne bi puno ništa, pa šta mi Bog da. Da možeš da vratiš vreme, šta nikada ne bi ponovo uradio? Neke gluposti, klinačke, tinejdžerske, bespotrebne, ili bi bar gledao način kako da ne dođe do mame. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi sa njim uradio? Gledao bi da ne postoje ove najgore bolesti koje postoje, tipa rak, leukemija. Vratio bi mamu, vratio bi jednu taru, vratio bi tako neke. Hvala ti puno. Hvala vama.